za novo premijerno druženje, poštovani gledalci. Želim vam dobrodošlicu u najnoviju premijeru, a današnja ukratko izgleda ovako. Vodimo vas na slavlje, kom su prisustvovale mnoge poznate ličnosti. Prvo kovertu. Mači, izvoli, mači. Ja 5 godina unazad pravim planove jesen, zima, proleće, leto i ništa od toga ne uradim. No ja u prvih pola sata, a posle Bojan. Balkan Beat Band izbacio 2 nove pesme. Naravno, uvek pucamo na najviše. Znači, očekujemo da će to sve fino da prođe, da će se ljudima svideti pesme. Eto, jako smo uzbuđeni. Darko Lazić došao po ženu i bebu u porodilište. Prestigana, prestigana. Željko Šašić više ne vozi. Ja više ni ne vozim. Nemam gde da parkiram. Brojne poznate ličnosti pojavile su se u zakazano vreme ispred popularnog prestoničkog hotela kako bi svojim prisustvom uveličale proslavu rođendana poznatog frizera koji je godinama unazad zadužen za njihov izgled. Jedna noć u prestonici bila je rezervisana za dobar provod, te smo se uputili u jedan poznati lokal na rođendansku žurku Stevana Radivojevića, frizera koji radi o glavi brojnim poznatim damama. A prva je na proslavu stigla Aleksandra Mladenović. No, te noći nije došla u pratnji jače polovine, već je u ruci imala samo kovertu. Prvo kovertu. Mači, izvoli, mači. Sad mogu da idem kao... Ajde, nadam se da su 2 ljubičaste. Da si živi, zdrav. Mnogo traži, stvarno, nema više smisla. A ti jadna, nemaš. Čak i naručuje koliko para da mu se donese. Slabo radi. Da, slabo radi 6 puta nedeljno. Mora kuća da se renovira, da se sredi. Da se gradi, gradi se. Njena je završena, njen stan je završen, prelep je. Radi nam čak isti arhitekta, njen je stan i moju kuću, tako da... I dok je Aleksandra te večer isolirala, Mija Borisavljević pristigla i u pratnji supruga Bojana, dok nam je pevačica otkrila i ko je od njih veći veseljak. Pa ja mislim da sam definitivno ja u prvih pola sata, a posle Bojan. Brzo planem, ali se brzo ugasim, a Bojan ima kasno paljenje. Mija važi za jednu od najzgodnijih dama na estradi dok poseduje i fitness studio sa svojim potpisom. A kada smo kod treninga, nismo mogli da je ne pitamo da li postoji neka koleginica ili kolega sa estrade sa viškom kilograma kome bi dozvolila da trenira besplatno. Mnogo. Mnogo ljudi. Pa ne, ali ne znači to da treba zato što loše izgleda, nego generalno i zbog zdravlja, zbog detoksikacije, zbog svega. Svi koji puše, piju, nisu aktivni fizički, a ima ih takvi koliko hoćete na estradi. I dok je Mija bila sa mužem, te večeri Jelena Kostov je pristigla sama. No pevačica ne krije da će se uskoro naći u pratnji novih hitova. Ja 5 godina unazad pravim planove jesen, zima, proleće, leto i ništa od toga ne uradim. Ali danas sam donela jednu mnogo bitnu odluku, a to je da stvarno želim da se vratim onako kako treba. Danas sam uzela 3 pesme. Da, i baš jedva čekam jer radim jako dugo na jednom mnogo lepom projektu koji će, čini mi se, ostaviti onako baš veliki pečat. Nećemo da pričamo o čemu se radi, da nešto opet se ne izjalovi, ali mislim da će to biti nešto mnogo dobro i kažem ti, već godinama unazad se radi na tome. Slavlju je prisustvovala i najveća balkanska zvezda Svetlana Ceca Ražnatović koja je za jun naredne godine zakazala i Ušće 3. Požurila je na žurku, te je mi nismo zadržavali. Atmosfera iza zatvorenih vrata bila je na vrhuncu, te je dobra zabava trajala do ranih jutarnjih časova. Na adresu premijerne redakcije stigao je još jedan poziv da oštrim okom našeg objektiva ispratimo i ovaj događaj organizovan u prestonici, evo kojim povodom. Balkan Beat Band godinama unazad važi za jedan od najboljih klubskih bendova. Povod za naše viđenje bio je njihov novi studijski album. Naravno, uvek pucamo na najviše. Znači, očekujemo da će to sve fino da prođe, da će se ljudima svideti pesme. Eto, jako smo uzbuđeni. Da, posle 5 godina smo rešili. Ne znam šta bi te rekao, šta je kliknulo. Valjda nas je vreme stislo. Šalim se. Mislim da je to pravi korak. Možda je čak nazvao bi pravo vreme posle tih 9 godina, nevažno što je to dug period, i ja to odlučili smo se odmah za 2 pesme i dalje nastavljamo, tražimo sledeće pesme koje ćemo da izbacimo. Kako
smo u prošlosti svedočili tome da su se mnogi članovi poznatih bendova odlučili da na poslovnom planu soliraju, nismo mogli da ne pitamo momke ovog sastava koliko je zapravo zahtevno da jedna muzička grupa ostane na okupu. Pa, teško je ako ti prvenstveno međuljudski odnosi nisu kako treba. Mislim da je to nešto najvažnije za jedan bend, kada to štima sve ostalo može. A naravno i tu je ta neka muzička podloga koja mora tu da postoji. Bar ta neko to osnovno muzičko znanje i talent i trud i rad da bi to sve funkcionisalo. Danas ima prilično dosta bendova i prilično dosta muzičara, tako da očigledno da to je veoma lako u suštini, a sa druge strane mislim da zaista nije lako. Prijatelji i saradnike iz Balkan Beat benda došao je da podrži Bojan Marović i zato smo se, kada je on u pitanju, osvrnuli na aktuelne teme, a koje su se ovoga puta ticale Eurovizije. Nisam, isključivo zbog rokova. Kad je objavljen konkurs, ja sam shvatio da za te stvari ipak treba vremena, znaš. Ja bih volio, ko ne bi volio, na kraju krajeva da ide, da predstavlja svoju zemlju na kraju krajeva. Ja nekako sebe gledam da predstavljam cijeli Balkan, ali kada bi pričao bi zaista pune srca, jer mi smo svi nekako povezani, svi smo jedni. Znaš, to što je neko stavio rampu, mene ne dijeli ništa, ni od Bosne, ni od Hrvatske, ni od Srbije, ni od Makedonije, apsolutno. Dakle, možda ćemo se jednoga dana sa Bojanom družiti i u susret Eurosongu. No do tada, sigurno je da ćemo uživati u hitovima Balkan Beat benda. Kako se prave bebe od šećera i zna. 6. oktobra su iz doma Darka Lazića stigle one najradosnije vesti jer je pevač po treći put postao otac, nakon što je njegova izabranica Katarina na svet donela devojčicu Srnu. Dok ovo ime simbolizuje eleganciju, nežnost i plahovitost. Beba je rođena sa 2750 grama i dugačka je 48 centimetara, dok je ponosni tata u danu za nama, nakon što je upriličio dva velika slavlja povodom rođenja svoje naslednice, stigao u porodilište Dragiša Mišović po svoje mezimice, a novopečeni roditelji tim povodom nisu krili i na koga beba liči. Porodicu Lazić sada čekaju one slatke muke i neprospavane noći. Ipak, ako je Darko kroz to prošao već dva puta, na ovu temu rekao je sledeće. Vidi, to je nešto najlepše na svetu, tako da meni to nikad nije bilo teško. Jedva čekam, pravo, to su slatke muke što gaš. Kada govorimo o nespavanju, sada je već poznato da je protekle noći ponosni tata proveo u znaku slavlja, jer kako običaji nalažu, nakon što je potvrđeno da je sa mamom i bebom sve u najboljem redu, upriličena je i velika dvodnevna proslava u čast novog člana porodice Lazić i zato je sada, između redova uživanja, vreme za odmor. Spavamo pošto smo umorni, to prvo. On od slavlja, a ja od nespavanja. Ne spominji slavlja, do jutros. Mislim da je slavlja dosta. Sada idemo kući da uživamo. Sada malo odmaramo. Miru, meni je najveći slavlje da budem sa svojom ćerkom i sa svojim mužem. Dolazak mlađe sestre na svet obradovao je i Lorenu i Alekseja, Darkovu decu iz prethodna dva braka. I zato smo pomislili da će upravo njih dvoje biti prvi koji će Srnu dočekati u porodičnom domu. Doći će za par dana, ali mi se jedno malo budemo sami prvo, prosto dugo naše porodice, a oni će doći za par dana, pa ja. Porodici Lazić želimo puno sreće, ali i da se uvek sa njima družimo samo u susret radosnim vestima. Uskoro ističu naši premijerni minuti za danas. Naredni rezervisani su za ovu priču zabeleženu oštrim okom našeg objektiva. Nakon što je leto proveo odmarajući, došlo je vreme da se početkom jeseni Željko Šašić vrati tradicionalnim druženjima sa beogradskom publikom. Bolje kad je hladno sve unutra, ali šta da ti kažem, malo je tuga što je prošlo leto. Da će jesen biti tužna, u kafani neće. Pitanje koje se, čini se, najviše nameće jeste i kada će ovaj pevač na svoj dobro poznati repertoar dodati nove hitove. Ne, nisam prije o kraju. To je jedan dugotrajen, mukotrpan rad. Tako da, rekao sam, leti, ne volim nešto. Malo sam bio, pa su se pojavile neke nove ideje, pa smo proširili priču. Tako da se radi i dalje. To znači da će biti cela ploča. To mi je sad ideja, da.
No, dok do toga ne dođe, osvrnuli smo se i na druge teme, a kako nije tajna da Željka retko viđamo za volanom, upitali smo ga i koji je razlog što on više ne vozi tako često. Snalazim se, ja sam tu blizu i snalazim se, ako ću da pijem, ne vozim. To svima preporučujem, naravno. Tako da, snalazim se, ja sam tu već iskusan, ne idem ja kolima svugde. Šalim se, uglavnom idem na put i po gradu tamo gde mi, gde procenim da imam parkinga. Ja više ni ne vozim, nemam gde da parkiram. Ali razgovarali smo i o drugim temama, jer će muškarci u Srbiji, rado ili ne, uskoro možda ponovo u vojnike. Vlada Srbije najavila je da će od naredne godine biti obavezno služenje vojnog roka za muškarce, kao i za žene na dobrovoljnoj bazi. Ukoliko predlog bude usvojen u Skupštini, vojna obuka će trajati 75 dana, a poziv će pristići na adresu muškaraca između 19 i 27, odnosno 30 godina, za one koji odlože vojnu obavezu. Dok je pevač na ovu temu imao svoje mišljenje. Ne znam koliko je to dobra odluka, pravo ti kažem, došlo je do velikog prekida tu i koliko su sad svi ovi momci danas spremni na sve to, ali ako se bude moralo, onda će se privići na sve to, kao što smo se i mi privikavali u naše vreme. Tako da, ali ne znam koliko to traje, to je više obuka nego što je vojni rok. Mi smo išli po godinu dana, pre nas su išli po godinu i po dana. A pre tih godina i po dana bilo neko koji je tri godine išao. Dobro je to stvar, normalno, ali to se drugačije tada vrednovalo i gledalo. Ipak dana koje je on proveo u vojničkoj uniformi se rado seća. Naravno da pamtim, da. Pamtim. Pamtim po lepom. Ja sam se i tamo bavio muzikom, meni to dosta koristilo. Tako da upoznaš neke ljude iz svih krajeva tadašnje velike države. Imaš neke uspomene, jednostavno moralo se. Došlo je vreme da Željko uzme mikrofon u ruke i da pesmom pozdravi publiku, dok smo mi naredno druženje sa njim zakazali u susret novim pobedama. Vidimo se i sutra, poštovani gledaoci, u dobro poznatom terminu rezervisanom za najnovije vesti o poznatima. Vidimo se u novoj premijeri od 12 časova, a vi dotada uživajte uz program televizije Pink i najnovije hitove koje možete slušati na talasima Welcome to Fun Radio na 100.4 MHz. Doviđenja!